Dobroveče, dobrodošli u Agape. Ovde se večera srećemo sa ženom za koju stvarnost nije dovoljna. Zato je ona i novinar, kolumnista, slikar, TV autor, književnik, pozorišni pisac i reditelj. Bila je jedna od prvih imena jugoslovenskog i srpskog novinarstva, pisala za Dugu, NIN, Intervju, Politiku. Danas pokušava da nam dokaže da Srbija može biti i srećna. Kao i da i naši životi, a ne samo naslovi njenih romana, mogu biti bajke s happy endom. Upozorava da nas zavist i strah vode na pogrešnu stazu za uspehom, egom i novcem, umesto da u slobodi biramo umetnost i ljubav kao siguran put ka sreći. Ali zato već treba imati srce, koje je pak stalno pod pritiskom. To su ujedno i pojmovi koje je izabrala za današnji razgovor. Dobroveče želim Mirjani Bobić-Mojsilović. Dobroveče, ćao. Sale Medeni, hvala što si me zvao i čestitam ti na novom serijalu tvoje kultne emisije i ovo novoj televiziji Insider u ovom divnom studiju. Hvala također na ovim divnim rečima. Miro, evo, tvoj novi roman je nedavno ugledao svetlost dana i kako sama kažeš, on je zbirka melanholije, nade, burnih osjećanja koji izazivaju suzu, bude nostalgiju, tugu, ali i široki osmeh i uzdah olakšanja. E, kako sada kroz ta pomešana osjećanja si zapravo došla do sazvežđa Svitaca? Pa ovako, moram kažem da sam ja roman počela pišem pre ove otvorenog užasa koji je poklopio zapadnu polovinu čovečanstva, misleći da će to biti jedna priča ovako kao običnim ljudima koji liče na nas i koje srećemo u našem kraju i koje svako sreće u svom kraju itd. Međutim, onda odjednom ova stvarnost za koju ja imam divnu misao i koja glasi da stvarnost nije dovoljna i da na njoj mora da sradi, ova stvarnost lišena te kreacije naše pojedinačne i kolektivne, a natopljena kreacijom ovih psihopata koje vladaju svetom, me je uništila. Uništila je moj život u toj meri da nisam dve godine u stvari kapirala šta mi se događa. Dakle, roman je bio napisan na pola i nisam imala volje da pišem, da mu se vratim, nisam imala inspiraciju. Naravno, uvek kad sam pisala roman, imala sam trenutke krize i ti trenuci su normalna stvar i divna i dragocena stvar za pisca. Kako, šta ona doprinosi pisicu? Ona doprinosi da se izmakneš. Znači, kriza u stvari te vodi u izmicanje, u to da kao, da kažemo, da isključiš mozak pa ga upališ i onda da to što si napravio posle nekog vremena, kad se odmoriš, kad sebi daš prostora da ne misliš na to, iako je to sve vreme u tebi, da onda boljim očima sagledaš šta valja, šta ne valja i da sa nekim novim elanom uđeš u to. I kažem, dakle, uvek sam imala krize, trajala bi možda mesec, dva, ova je trajala predugo, mislim, skoro tri godine, jer sam ja, da ne bih poludela, onda sam se bavila nenormalno mnogo otkrivanjem pozadine ovog užasa. Otkrivanjem tog Orvelovskog matriksa u koji smo svi stavljeni. Zapanjena pred promenama na sebi, u sebi i u sopstvenoj okolini. Znaš, najstrašnija je stvar za mene kao neko ko ljubi slobodu i ko ljubi istinu. Bilo kad sam htjela neku istinu da pošaljem i onda od 2000 telefona u mom telefonu ja shvatim da možda ima 6, 7 ljudi koji će ukapirati o čemu ja govorim. Dakle, to sve zajedno, ali i činjenica da su moji junaci, ja ih doživljavam ne kao junake na papiru, nego kao energije, kao entitete, kao ličnosti koje se tu vrzmaju oko mene u prostoru duha, iako su mi bili za vratom stalno i govorili molim te, vrati se, molim te, vrati se. Nisam mogla da se vratim jer sam se pitala, Bože, kako sad ja, čemu uopšte pisati? Čemu stvaranje? Čemu kreacija kada svet krupnim koracima obezglavljen i onesvešćen grabi, odnosno navođen, ne grabi, nego je navođen na provaliju,
na jedan ambis besmisla i sa najužasnijom stvari, to je poruke koje smo dobijali svakodnevno, znači poruke straha, poruke užasima, koje sam ja doživljavala isključivo kao gubitak, apsolutni gubitak slobode, mislim. I onda su ustojiše poruke o tome da ništa više nema smisla i naravno da je ljudski život bezvredan. I to me je do te mere kao ljudsko biće i kao hrišćanku ubijalo. Da ne mogu ti pokazati. A onda, i dakle, sve mi je bila neka noćna mora. Cijel život mi je bio onako užas, ne ponovilo se nikada. I onda jednog dana Bog se postarao da se ja dignem iz pepela, kao i mnogo puta u životu. Namestio mi je jednu situaciju u ulazu moje zgrade. I ja sam tu, taj istinski događaj, stvarnosti događaj, posle koga sam drhtala dva dana i shvatila da sam dobila jednu jako veliku poruku. Ja sam to ubacila u moj roman Sazvrđe svitaca i od tog trenutka promenilo, taj događaj je zapravo promenio mene, ali je promenio i sudbine mojih junaka. A to sam teo da pitam, koliko je ta kriza? I stvaranje onda je roman dobio nekako potpuno drugu dimenziju i kad sam slala knjigu Mati Fevroni u manastir Mala Remeta, napisala sam, samo da znaš, ovu knjigu pisali smo Bog i ja. A ona je rekla, pa Bog je uvek s tobom, normalno. Ali jeste, ta ideja i onda mi se naravno... A šta se to desilo u ulazu? Pa evo, mogu da ispričam u dve reči. Dakle, taj moj događaj pozajmila sam jednoj junakinji koja je do tada bila omražena od onih ljudi kakve ja inače ne podnosim, ono, politički korektna, agresivna, antipatična i uvek u pravu. I patološki zaljubljena u sebe. To je ta jedna. A inače, da kažemo, evo, gledaocima, u mojoj knjizi se radi o ljudima koji žive u relativnom komšiloku, koji se sreću ili nesreću na ulici i muvaju se oko kontejnera za džubre. Glavni lik je onaj jedan Rom, džubretar, kome su knjige promenile život. I on ih na kraju sve povezuje tom svojom anđeoskom dobrotom. I svi oni zapravo jedni drugima uništavaju živote i spasavaju ih, a da o tome nemaju pojma. I naravno, mnogima od njih knjige, ili kao što kaže taj moj junak Kiza, a za stvaranje njegovog lika poslužio mi je naravno stvarnosni Kiza, to je Arsa, onaj džubretar koga sam ja pronašla i predstavila javnosti. Džubretar koji voli da čita i kome je život posle toga postao zaista majke mi bajka, posle te moje priče na Instagramu. Dakle, moji ljudi su svi, nikome nije dobro u tim životima koje imaju i svi se ponašaju kao da imaju kamičak u cipeli, ne shvatajući šta je to što im fali. A šta im fali? Fali im drugi. Jer živimo u civilizaciji u kojoj je biti pobednik i voleti samo sebe ključ opstanka i pod navodnicima uspeha. Tako da, moji junaci su, dakle, jedan džubretar, jedan alkoholičar, reditelj, jedan nekada slavni vizuelni umetnik, nadrkana, politički korektna profesorka nekog fakulteta, kakve viđamo na televiziji poslednjih 30 godina i sve su na isti kalup. I jedna mlada žena, mlada devojka koja je rob Instagrama i svoje slike u ogledalu. Dakle, njihove sve sudbine se menjaju kad se meni ovo desilo u stvarnosti. Pa hoćeš nam reći šta se desilo treći put? Izašla sam da prošetam moju kuću i ispred ulaza moje zgrade videla sam jednog visokog, vrlo lepo razvijenog mladića, dobro obučenog, utegnutog, kako viri u interfon. Sad, pošto sam ja ljubozna, otvaram vrata i izvolite, koga tražite? On stavlja ovako ruku na vrata, kaže, tražim to i to prezime. Ja kažem, izvinite, ne znam, ne znam baš sva prezimena u zgradi. On kaže,
U stvari, tražim tog i tog. Ja kažem, on ne živi tu. A frajer mi kaže, našao sam ih. I u tom trenutku, inače i stetovirane od glave do pete, u tom trenutku, ja ne znam kako, proviđenje neko. Ja sam samo, prošla mi je jedna misao kroz glavu, da je to uterivač dugova. Ja sam samo ovako prišla tom frajeru. Uhvatila ga za ruku, sami, znači na ulici nema nikog, u zgradi nema nikog. Uhvatila sam ga za ruku i rekla sam, molim vas, nemojte to da uradite. A on je rekao, taj je zavio pola Beograda u crno, pare neke, nešto. Ja kažem, odjednom, ali sad sam već prešao na ti, ali ja te molim, ja te preklinjem. I tako dalje, da ne pričam detalje. I taj frajer, za koga... I odustao od ideje. On je ovako mene pogledao, oči u punih suza. Ja sam mu rekla, ili imaš ti majku? Zamisli da neko tvoje majice tako doće na vrata. Ja ću da kleknem. Znači, i on je mene prepoznao. Njemu su ovako suze krenule i rekao je... Cimno je ruku koju sam ja držala, tu isto tetoviranu mišicu. I rekao je, to je samo zbog vas. A u tom trenutku on kreće da izgleda i ja kažem, ti si toliko dobar čovek, samo što ti to niko nije rekao. I on počinje da trči niz ulicu, ali meni to nije bilo dosta. Ja sam izašla napolje i za njim krenula da urlam. Zbog ovoga što si mene poslušao, Bog će biti s tobom kad ti bude bilo najpotrebnije. I frajer taj od 2 metra počinje da trči. I sad sam ja to naravno u knjizi. Ja mislim da on plakao na ulici. U stvarnosti, u mojoj knjizi je plakao. Taj mladi kriminalac. Iako nisi predložila taj termin i pojam o kome da pričamo večeras, ja sam ga uvrstio, evo upravo zbog ovakvih stvari, a to je pojam srce. Dakle, kao što si pomenula Arslu, da si ga srela na ulici, tako evo, mogu ja da kažem, nadam se da se nećeš ljutiti, kada sam pre neki dan ušao u ideju sa tvojom knjigom pod miškom, radnik mi je prišao, uzeo mi tu knjigu, stavio na grudi i kaže, Bože, kako ja nju volim. Dakle, odakle tebi to srce i ta osjećanja da upravo sve te ljude koji su negde na ivici i na margini, koje malo ko poštuje, zapravo prepoznaš vrednosti i kojih možda oni sami nisu svesni. Ma ne radi se o prepoznavanju vrednosti stvarnih. Radi se o tome da poštuješ čoveka, da poštuješ svako ljudsko biće. Da se uvek setim one priče, jedan kadar postoji, mislim, u filmu Francuska veza. Kada Gene Hackman ide s nekom glumicom i sada nešto snimaju ih, tamo nije ni bitno, i on u parku vidi nekog beskućnika. A ona kaže, pogledaj ga, i on je nekad bio nečija beba. I sad zamisli kad sam ja gledala taj film, ja sam bila u drugom gimnaziji, ja i dan danas pamtim tu rečenicu. Znači, poštovati čoveka. Mi danas živimo u eri kad se čovek ne poštuje. Poštuje se samo status, stepenica na kojoj on stoji na nekoj društvenoj lestvici ili materijalni simbol njegovog bogatstva. Onog sekunda kad izgubi bogatstvo, on za one koji određuju današnje vrednosti apsolutno ne postoji kao ljudsko biće. I ja mislim da ako si, da kažem, u nekoj vertikali, bez obzira kojoj religiji da pripadaš, moraš da poštoviš čoveka i mu, mislim, ne možeš, koji ima Boga, taj mora da ima srce, jer Bog stvara u srcu. A onaj ko nema srca, nema ni Boga, Bog nema gde da se nastani. To je poenta, ali mislim da u suštini je i moj roman, ovaj koji jeste na kraju kao neki film, uzbudljivi i tako dalje, ja zapravo je priča o tome, o toj dobroti za koju ja verujem, kaže taj moj Kiza, Rom, Đubretar u knjizi, svaki čovek na ovom belom svetu zaslužuje jednu dobru rečenicu. I ja zaista verujem u to. Jer, pazi, Biblija počinje rečenicom koja glasi u početku beše reč. Znači, jedna reč može da nam uništi život,
a jedna reč može da nam ga popravi. Ja mislim da je pisac takođe bog. Mali suetni bog. I pisac takođe kao pravi bog od reči pravi novi svet. Tako je. Novu stvarnost. Po meri vlastite duše, on bira temu, pisac i bira temu, i po meri vlastitih, dakle, vaznesenja i posrnuća odlučuje kome će od svojih junaka da da plave oči, kome kijevicu, a koga će pokazati u Ivanjicu. Ja inače volim da spasavam moje junake. Naš savršen junak je apsolutno nepodnošljiv za literaturu, kao što je savršen čovek nepodnošljiv ne samo za Boga, nego i za život. Tako da moji su junaci greši, volim da ih spasavam u tom u smislu da hoću kažem da se trudim da tamo gde mogu, a to je mogu u univerzumu koji sama stvaram, da budem jedan dobar bog. E pa, to sam baš predvideo da te pitam, jer sam izdvojio tu rečenicu gde kažeš da su ti savršeni junaci zapravo dosadni, kao i ljudi u privatnom životu. Kako onda osvestiti tu našu nesavršenost, pomiriti se sa njom i u toj nesavršenosti onda pronaći neko zadovoljstvo? Pa samo u nesavršenosti i postoji zadovoljstvo. Ljudi koji se pale na vlastito savršenstvo su najnesrećniji ljudi na svetu. To se danas zove narcisoidni poremećaj ličnosti. I to je danas prisustvujemo jednoj, da kažem, epidemiji te bolesti u zapadnoj civilizaciji. Posledica toga je, naravno, vrlo tendenciozno, više decenijsko pumpanje javnosti i običnog čoveka. Šta su nove vrednosti? Nove vrednosti, isključivo materija, dakle, telo i novac. I dok imaš telo, dobro telo, znači, imaš radijatore, žene, dupe ove veličine ili one veličine ovog oblika, grudi, usta i tako dalje i tako dalje. Dok si zanimljivo telo, imaš budućnost. Ili, dok imaš mnogo novca, mi ćemo da se potrudimo da ti bude zabavno. Ali pazi, čovek je božansko biće. I on ne može da postoji u radosti srca bez drugoga. Kad kažem drugi, to ne mora bude samo emocionalni i seksualni partner. Mora nekog da voli, jer najužasnija i najbesplodnija vrsta ljubavi je ljubav prema sebi. I vidi šta je, ovo sam htjela kažem. Poenta je, znači, da je ovo ovo je vreme satanskih stihova koji se nama predstavljaju kao satanski stihovi. Mi živimo u ovo je biblijsko doba, mi živimo u jednom neverovatnom satanizmu u kome je sve relativizovano, a tamo gde je sve relativizovano, sve je i obezvređeno i sve je dozvoljeno. Ako je sve dozvoljeno, nema moralnog zakona. Gledaj šta je problem. Ima, mislim, kod Deni de Ružmona u fenomenalnoj knjizi eseja Zapadna pustolovina čoveka, ima jedna divna misao Jakoba Bemea, jevrejskog filozofa, koji kaže najveći problem je đavola, njegov najveći problem i najveća patnja je što i on želi da bude autor. Ali ne može. Zlo ne može da bude kreativno. Zlo je rušilačko. Znači, samo Bog i sve što je božansko može da kreira. Zato mi pristupujemo satanizmu u kome se, dakle, od, ne znam zašto da se uhvatim, od istorije, umetnosti, pozorišta, literature, šta god hoćeš, sve je napadnuto i sve je podvrgnuto relativizacije. Ja ti kažem sada, šokirana sam. Danas sam pronašla vest da je na nekom univerzitetu gde se studira književnost, u Škotskoj, studentima koji se odluče kojim slučajem da čitaju Nobelovca Ernesta Hemingveja uz knjigu Starac i more ili uz roman Sunce se ponovo rađa iz 1926. godine, znači imaju upozorenje
U smislu da knjige nisu sada dovoljno politički korektne. Gledaj za to. Znači, Starac i more ima jako neprijatne scene krvoločnog ribolova. A ne znam, Penguin Random House, znači čuvena izdavačka kuća je ovih dana izdala novo izdanje romana Sunce se ponovo rađa i uz to je stavila obrazloženje ili napomena da stavovi koje iznosi Hemingway u romanu, koje je dobio Pulitzerovu nagradu, mislim, u romanu Nobelovca, da nikako ne izražavaju njihove stavove. Znači, sad su napadnuta dela Roela Dahla. Znači, našli su da u Ilijadi ima mnogo neprijatnih i bliskih borbi prsa u prsa, što neko može da smatra uvredljivim. Slučaj, uvredljivost je jedna tema, mislim, današnjice, koju ovi woke idioti koriste da bi terorisali ljude. Onda i sve bajke treba zabraniti. Pa naravno. Znači, Ilijada i Odiseja, Frankenstein, Mary Shelley, Romeo i Julija. I pazi, to sad imamo u vreme kad je u tom istom svetu u koji smo do prekjuče gledali kao u zlatu kuglu, u tom istom svetu je normalno da transgenderi idu u obdanište i da deci čitaju bajke, a usput i da izvedu dve, tri tačke striptiz na šipkama koje se donose. Ako je to normalno, a pazi, svejedno je da li monstrumi pale knjige kao u Berlinu ili im stavljaju markicu političke nekorektnosti. Odavde počinje i mi, ako ne ukapiramo šta nam rade, sutra nećemo smeti da pišemo, odnosno pisat ćemo. Kao u Fahrenheitu što je opisano. Fahrenheit je genijalna knjiga, evo to da preporučim svima, da sad mora to da se čita. Sad moramo sve da čitamo iz početka, da bismo čitali, da bismo gledali pravim očima. Pazi, ti imaš to, a imaš u isto vreme na gremiju ovaj što je naprasno postao sve što treba da postane danas i stavio satanske rogove, peva i pobeđuje. Pazi, mislim, ludilo. Ludilo, kako... Mislim, mene boli to da meni neko pored mojih očiju i zdrave pameti hoće da me ubedi da je bolesno zdravo, a zdravo da je bolesno, da je ono što je dole u stvari gore, da je desno levo. Znači, to je jedna... Da se pervertiralo, da. Ali nije se... Oni su pervertirali. To je jedna dirigovana psihološka operacija u kojoj, naravno, glavno sredstvo su mediji, jer ti isti koji imaju agendu da nas pobiju 3/4 i da nam unište živote, oni imaju i sve medije, mislim, da se ne lažemo. Znači, samo, ali opet kažem, kako se zove Hemingwayev roman koga su sad prokazali? Sunce se ponovo rađa. Ne može Gates da zakloni sunce. Gledaj ti taj narcizam, gledaj to ludilo. Čovek je proglasio sam sebe za najvećeg doktora. Jeste, znao medicini, imao je flaster nekad kad se isekao kad je bio mali. Najveći doktor, najveći naučnik, astrofizičar. I sad, čekaj, dao je ne zna se koliko miliona, milijardi dolara za projekat da nam zakloni sunce. A umeđu vremenu je dao, čitam sad pre neki dan, i 100 miliona dolara nekoj nevladinoj organizaciji koja se bori da snizi granicu nekriminalizovanog seksualnog opštenja sa decom. Znači, šifra igre je pedofilija i ucena. I ovo, dakle, to su sredstva kojima oni ostvaraju ovo sve što su ostvarili. Što mene čini nenormalno, nesrećno mi da bi čovjek bio srećan, vesti mora gledati ovako dijagonalno, da ne veruje ničemu što dolazi iz zvaničnih institucija i medija, ma koje da su to institucije, ma koje mediji, da čita knjige i da razmišlja svojom glavom. Kome ide u korist ta i ta priča? Eto, to je to. Pa ti daješ jedan recept kako je moguće izaći iz te tame i kako doći do svetlosti, to je da čovek mora da pogleda u nebo i u svoje srce. Tako je. Tako je.
Mislim, da sada ima toliko... Evo, gledaj, ove dosadašnje sve zvezde velikog... Ne sve, mnoge zvezde. Mnoge zvezde muzičke scene, na primjer. Koje su do pre godinu, dve, tri, ono, imale jezik napolje, satanski rogovi, kandže, crno, obrnuti krstovi i tako dalje i tako dalje. Masovno skidaju sada te tetovaže okultne i okreću se Bogu. Zato što su se suočili sa grotlom. Mislim, nemam ja drugo objašnjenje. A s druge strane i taj uspeh, a to sam stavila kao jednu od tema, uspeh je užasno relativna stvar, a ljudima u zapadnoj civilizaciji je nametnuta ideja da si uspešan samo ako si slavan i ako si preko 30 miliona dolara, ili otko znam kako. Mislim, zato imamo ta ideja bolesna o tom uspehu oličenom u materiji proizvela je s jedne strane narcizam, a s druge strane duboku nesreću generacija. Jer nam neprestano izazivaju taj osjećaj nedovoljnosti. Da nikada nećemo biti dovoljno lepi, dovoljno mladi, dovoljno zdravi, dovoljno uspešni, dovoljno bogati i dovoljno slavni. I zamisli ti sad, pa to je jedna od mojih junakinja, ima taj problem. I jedina ona u suštini nije još uvek dobila happy end, ali dobit će u ovom prostoru duha, ako se opameti, da ona ljubav jednoga, nekoga, potencijalnog, poredi sa ljubavlju mnogih, to jest anonimnih ljudi koji je lajkuju na Instagramu. I to je u stvari u najkraćim crtama opis ovog besmisla, ludila i usamljenosti savremene civilizacije, odnosno usamljenosti ljudi u ovom matriksu. Pa se onda kao to užasavajuće osjećanje usamljenosti nadomešćuje kompulzivnom kupovinom ili lajkovima na Instagramu, gledanjem u ogledalo i tako dalje. Dakle, ljudi koji shvate, koji pogledaju u svoje srce i shvate gde su sami grešili i šta im u stvari fali u životu i to pošteno sebi priznaju, sigurno će posle toga pogledati u nebo. I od ozgod će nam se smeškati. Voli on kad mi ukapiramo, on najviše voli. Ja, gotivi nas i kad grešimo. Da. Jer kao što sam ali rekla... Ali priča o bludnom sinu govori da najviše voli ono ko se vrati. Tako je, apsolutno, apsolutno. Tako da, eto, da ti kažem... Ali ti kažeš da tu dolazi do jednog paradoksa, da upravo oni koji imaju najviše followera, pratilaca, lajkova, da su možda i najviše usamljeni i nesrećni. Pa, ispostavlja se da je tako, jer da bi imao... Pazi, znači, nemaš život. To je isto privid života. Znači, to je... Kao što imamo i prividi demokratije. Znači, ljudi misle da žive u demokratiji, a zapravo sve im je nametnuto i sada vidimo sve im je i oduzeto. Znači, da ne idem sad u politiku, mogla bi svašto da kažem, ali oduzeta su im ljudska prava. Da ne kažem sada sa ovim konceptom, sa ovim lažima o globalnom zagrevanju i karbon emisije i tako dalje, sve nas vodi ka tome da budemo potpuno u velikom bratu, kakav Orwell, pa on je malo dete za ovo što mi već danas živimo, za 15 minute cities, znači prave se, već su napravljeni logori u kojima će oni eksperimentisati tamo gde mogu da eksperimentuju. Mislim da ovde neće uspeti, iako ima mnogo glupih ljudi ovde, kojima je sve samo što dolazi sa zapada, sve je kao super. Zanimljiva stvar, evo, izvini sad malo skrećeno, ali ja se uzbudim kad pričam o ovome, ja kad bi mogla bi išla motkom da ih pobijemo, jer zamisli ti da njih 100 nekih neizabranih idiota koji su multimilijarderi napravili su milijarde na nesreće čovečanstva. Sada su se još udružili, postavili sve predsednike, predsednike vlada, u celom svetu i pokušavaju da od ovog najdivnijeg mesta u materiju i u duhu, a to je zemaljska kugla, naprave logor u kome će oni da se igraju kapa, da siluju decu i da nas ubijaju kao muve.
užasno. Da, da, mnogo, mnogo mračno. Ali ovo sam hteo da te pitam, apropo toj potrebi da u virtualnom svetu zapravo dobijemo ljubav. Prvo, komplimenti za film Momo od A do Š. E, hvala najlepše. I tu mi je zasijala jedna misao Momina, koju bi sada da citiram. On kaže da zapravo svaki umetnik svojim delima pokazuje potrebu za ljubavlju. Tako da slikar, kad naslika sliku, on kaže, pa vidite kako je lepa, volite me. Pisac je napisao, vidite, dobra je knjiga, volite me. Ne znam, kompozitor, neku pesmu i tako dalje. Jel se slažeš sa tom hipotezom? Apsolutno se slažem. To mi je jedna od ovih lepših Mominih misli, mada on ima još jednu mnogo genijaliju. A ona glasi nešto apropo nagrada i u stvari apropo uspeha u svetu književnosti. Uspešan si ako si ovenčan nagradama ili ako imaš neviđeno mnogo čitalaca, ali nagrade se i dalje su ono kao za čaršiju, za baba i tetke da drže na ratkasni. I Momo Kapor kaže, to sam baš stavila u moj film, nije teško književnu nagradu dobiti. Mnogo je teže odagnati želju da se ona dobije. To je suština jednog mudrog čoveka koji je rekao veliku istinu. Sad da se vratim samo na onu temu o uspehu. I to je relativnost uspeha i relativnost uspeha takođe i sa ovom pričom sa društvenim mrežama. To je, znači, opet živimo u relativnosti i u jednoj laži. Ti da bi imao milione pratilaca, moraš da provedeš 10 sati dnevno gledajući sebe, editujući, birajući fotografije. I kakav život možeš da imaš? Mislim, a onda da gledaš ko ti je lajkovo i deti. Znači, sve je, napravio si biznis od vlastitog života koji ti donosi prividno osjećanje uspeha. A u stvari, jedini uspeh za koji je znam je da čovek može od svog rada koji voli da živi slobodno. To je jedini uspeh. I nebitno čime se bavi. A mi smo napalili su nas da mislimo moraš budeš glavni. Da se račun, živimo u eri u kojoj se kao postoje samo pobednici. Ako nisi pobednik, ti si poharan. Ti si poharana teritorija. Ti si nebitan. I ta ideja o bitnosti takođe je, mislim, jedna od većih zabluda. Jer kome treba da budeš bitan? Pa samo svojim najbližima. Samo najbližima. Džaba ti što si bitan cijelom svetu, a da sin i čerka o tebi misle da si idiot i pacer koji ih je ostavio. Ili što bi rekao Duško Radović, ima mnogo siromašnih ljudi na svetu koji svoje deci nisu dali ništa osim novca. Dakle, treba da budeš bitan pre svega svojim najmilijima. A kako ćeš postići tu bitnost? Sigurno ne pesnicom o sto, sigurno ne sebičnošću, isključivo i samo ljubavlju. Ali to je ljubavlju prema životu, prema čoveku sa svim njegovim vrlinama i manama. Moram da ti ispričam šta mi je u prethodnoj epizodi Đorđe Kadijević ispričao. Kaže on, dobija Grand Prix za seriju Vuk Karadžić koju mu dodeljuju Umberto Eco. 3000 ljudi mu skandira u Rimu. I pitate me, kaže, da li sam tada bio radostan ili srećan? Ne, bio sam zadovoljan. A znate kad sam bio najsrećniji, kaže, u životu? Kad sam sa svojom suprugom pravio ajvar, a ona me kritikovala kako sporo meljem, kaže, onu mašinicu. Sve je rekao čovjek, genijalno. Pitam, a kako to, zašto? Pa kaže, zato što je tu, u mojoj porodici sve. I to što sam radio tamo, radio sam za njih. Da, da. Zato što, evo, što je dokaz da veliki Đorđe Kadijević nije dozvolio demonu ega da mu uništi život. Tako je. I zato je sačuvao radu za život. A ovo što je njegov posao, okej, imao je profesionalno zadovoljstvo. Ali neće valjda dobijanje neke nagrade da bude najznačajniji deo u tvom životu. I zamisli sad suprotnu stvar da ne dobijanje neke nagrade bude najužasniji trenutak u tvom životu. Eto, to je, ja samo o tome govorim.
Dakle, može se živeti 100%. Znači, ja u stvari kad sam to osvestila u svojoj glavi, okej, bilo je teških trenutaka u mom životu, ali mislila sam u ovih 4 godina kad sam pisala knjigu, pa šta ako više nikada ne napišem knjigu? Ranije sam mislila, ja moram, sad moram, ne dam moj prostor i tako dalje. A sad u ove 4 godine mislila sam, pa šta ako nikada ne napišem knjigu? Šta me briga? Mislim, to je nebitno. Sve dok radit ću ovo, samo onda dok imam osjećanje unutrašnje radosti. I ni zbog čega drugog. Setio sam se jednog stiha. Indeksi imaju pesmu Pružam ruke. Kaže, pružam ruke sada prema nekom, ja se nadam vidjet će ih netko, tog trenutka ja ću biti sretan, ruke moje netko će da treba. Nešto slično poručuješ ti i u svojim romanima da se spasava onaj koji pruži ruke prema bližnjem. Pa to je tačno. A zar nije? Znaš, ko se ne spasava? Onaj ko ne pruži ruke, onaj ko čuva gorčinu, ko gorčinu vodi sa sobom kao pudlicu, kao kućnog ljubimca, kome su ti, da kažemo, loše uspomene, jed, kome su to štake. I u ostalom kaže, vidi, slušam ja vrlo često i islamske učitelje genijalnih mislima. Oni neki naše, mislim da je Pazarac sad pre neki dan, pa je citirao Rumija. Kaže, ko je ljut, srce mu je ljuto. Ko je ljubomoran, njegovo srce je uplašeno. I u stvari, vidiš da mudri ljudi na raznim stranama sveta, sa različitim kulturama, tradicijama, jezicima, imaju isto znanje ili, što bismo mi rekli starim srpskim jezikom, isti vid, uvid. Da čovek u stvari je napravljen kao društveno biće i da ne može da bude ispunjen materijalnim. Pa imamo ostalo, i u ostalom postoji mit o kralju Midi. A inače, izvijem se sad, skačem s teme na temu, ali mnogo mi je zanimljivo nešto, mada mi je ovo malo bio u oči. Jesi ti razmišljao o tome? Pazi, svi kažu da živimo u biblijska vremena i pomislio kako je izgleda đavo? Pa naravno. Kako? Ko je po tebi đavo? Ovo su sve što sam ja, ovo su šegrti za đavole što sam pomenula. A znaš šta ja mislim đavo? Đavo ovog trenutka i budućnosti. Veštačka inteligencija. To je pravi Lucifer. I slušaj sad, i oni nama i prodaju tu priču kao on je donosilac svetlosti. On je donosilac totalnog porobljavanja, međutim zeznuli su se u jednoj stvari. Mogu ovi da se igraju Boga koliko god hoće, ne mogu da naprave jednu stvar. Ne mogu da naprave dušu. A ako nema duše, nema ni svoje volje. Prema tome i tom veštačkom inteligencijom, tim đavolom upravljaće neki bord idiota. Ali možda se otme kontroli. Jer Kubrick u Odiseji pokazao to. Ali mislim da se, kao što sam rekla, ljudi sve više bude. Da sve više razume, to je kako ja vidim stvari, znači kod mene sve ovo grozno na kraju ipak zrnce optimizma. Ja mislim da su ljudi počeli da razumeju sve o mentalnom nasilju, psihološkom nasilju, informacionom nasilju, potpomognuto kakofonijom, istina, laži, poluistine, polulaži itd. I da je sve to deo jednog, da kažem, teatra morbidnog kome smo izloženi, ali mislim da ljudi što više misle svojom glavom i što se više okrenu vertikali, a odbace materijalni svet, to će. Znači, đavola najviše nervira kad ga ti odbijaš, bre. A on ti nudi zlato, pare, dukate, uspeha, ti kažeš, boli me uvo. Ali daću ti sreću, ali boli me uvo. Vidi, kad ja mogu da napravim more, gdje god. Ja ću da ga naslikam.
Ja kad smo imali probleme ovih posljednjih nekog godina sa putovanjima, ja sam sebi rekla, ne moraš nikad da ideš više nigde. Ja ću sve što mi treba da naslikam. Ja ću sve što mi treba da napravim. A šta ti treba, osim toga što ja umem da naslikam, ne, neko može nađe radnicu iz novina, nebitno. Drugo, more možda imaš i na travi, negde u Srbiji. I to je ideja. Ja sam počela da radim tu emisiju sa idejom da pobegnem velikom bratu, da pobegnem ovaj toj presiji i da pokažem kako je potpuno okej da jedna intelektualka iz kruga dvojke ide po Srbiji i da pronalazi te neke male lepote. Naravno da ni Srbija nije savršena. Kažite mi koja zemlja jeste. Naravno. Nije savršena, ali vi koji želite da gledate loše vesti, upalite dnevnik. A vi koji želite da vidite nešto lepo, i ljudsko, i normalno, i malo, gledat ćete moju emisiju. I tako je i bilo. Znači, male stvari, eto. Eto, čini mi se da je možda i taj projekat ti pomogao da dođeš do opet jednog tvog prostora slobode, da si došla do jednog imanja u selu Mramorak, je li tako, gde... uzgred rečeno koji si kupila, na primjer, po ceni što možeš uzeti par kvadrata u centru Beograda. I sada tamo sadiš povrće, svoje voće. Ja odem i gledam ovako. I gledam u to nebo, a to nebo je spektakularno. I gledam i hodam bosa po travi i onda pomislim čovjek, ne, onda više ne mislim ovome. Mislim, onda sam... Ne, onda nema, ovo pada. Ovo sve... Kulisa pada, da. Ovo sve što se nalepilo kao neke kraske po meni, to pada. I ostaje samo ta lepota i ta želja da se živi i da se pronalazi lepota i da se radi na lepoti svakog dana. Na neki način moja knjiga je moj roman Sazvežđe svitaca je i o tom. Kako izgleda taj jedan dan kada ti provedeš u povrtnjaku gde gajiš tamo svoj paradajz, luk, celer i ostalo? Znaš šta je najdivnije? Ja tamo uopšte ne sedim. Ja sam napravila i ležaljke kad bi dođe one, ligeštule i tako. Međutim, ja svaka dva minuta ustanem zbog ne. Videla sam bubamaru, čekaj da vidim gde je ovo, čekaj tamo da počupam korov, čekaj da zalijem, čekaj da zovem komšije, da popijemo rakiju. Inače, u srećnoj Srbiji, ja ne znam da li smo, možda je neko od vaših gledalaca primetio, gde god da sam otišla, ja sam pitala one ljude, izvinite, jel ovde ima neko dobro mesto gde čovek može da se sakrije? Da, i meni je rekao jedan kamper, negde tamo koji je kampovao, čovek živi u kamp Prikolici, te zime je bio kod Despotovca, je rekao, ako hoću pobegnem od svega ovoga, gde da bežim? I znate šta mi je rekao? Kučajske planine. Tamo niko ne možete naći. I sad sam bila na jednom, to je ludilo. Tamo su sad neki ljudi iz Beograda napravili nešto. Ono, centar, gde ljudi mogu i da kampuje, da prespavaju, a i da... Mislim, ljudi, Srbija je zemlja čuda i sad ću kažem proročke reči, dolazit će u Srbiju ljudi da se sakriju od ovoga svega. Iz nekog razloga ja imam taj osjećaj. Sećaš se da Top lista nadrealista, treći deo se završava upravo tom slikom, gde je neki kao novi berlinski zid oko Srbije. Stvarno? Da, gde iz Evrope i sveta hoće da dođe kod nas, a on sklanja tamo te merdevine, kaže nemoj da nam ove ludaci pređu. Pa čekaj, ako ti ne možeš sad više... Samo se to još nije ispunilo. Hranu, ovaj idiot pravi veštačko meso i u Izraelu štampaju ono 3D ribu koja je kao Netanjahu išao proba. Zabranjuju hrišćanstvo. Mislim, užas. Evo, ja sad vidim negde u Americi su napravili nudisti sajam i roditelji su dovodili decu od 3 godine. To je za zatvor. Da. I to se nama sve, mislim, pazi, kad je mnogo puta ponavljeno, tako se pravi norma. Tako se pravi norma, to postaje normalno. Znači da deca gledaju u gole muškarce, deca od 3 godine, kako ne znam šta rade na sred ulice. Ljudi, to je bestijalnost. To je totalno nedostatak stida. A kad nema stida, nema morala. E, da, taj pojam si isto navela, stid. I mi živimo u jedno bestidno vreme. Apsolutno, ono je bestidno i globalno, a nažalost i kod nas je bestidno. I to imamo, to sam govorila i pisala čak mnogo o tome.
Bestidnost u svakom pogledu. Od toga da, apsolutno, ljudi uhvaćeni u laži, kažu šta, boli me uvo, u krađi. Mislim, kad kažem ljudi, mislim političari ili javne ličnosti ili tako dalje i tako dalje. Da ne govorim o ovoj pornografskom diskursu ove teme stida koji je kod nas, je li tako, kao dobar dan, mislim. Pa onda to nasilje, nasilje prema ženama i prema slavima. Od toga se vidim, niko ne stidi, mislim. Tako da, a vidi, kad nema stida, onda nema, onda ima džungle. Onda nema kulture. Razumeš? Kultura je nešto što je stavilo u okvir moralne norme i pravila ponašanja. Tamo gde je bestidnost na delu, društvo se ruši upravo tako. Eto, mislim, i mi smo, nažalost, jako, jako srušeni. Sada dodamo razne delove, rekli smo nećemo o politici, užas. Ali ta bestidnost se naravno može čitati, ali apsolutno bilo koju tačku da pogledaš, upališ bilo koju stranu televiziju, vidiš to isto. I onda, ako imaš malo mozga, mora ti bude jasno da je nekome to cilj. Da na modnim revijama sada imaš, na premijerama filmova, dolaze gole žene u providnim haljinama. Čekaj, bre. Muškarci sa golim zadnjicama na modnim revijama. Na javnom mestu, na svečanom mestu. Znači, kao što je ukinuta granica između privatnog i javnog, između istine i laži, tako je isto ukinuta, potpuno je ukinuta granica između, da kažem, svečanosti i pornografskog studija. Nema nikakve razlike, sve je isto. I kako se živi u tom društvu? Da, naravno, nosiš duže pantalone, obučeš kolo... Ne, šalim se, mislim, stvarno je strašno. I onda, naravno, to je uticalo na jezik. I jezik u javnosti je užasno promenjen. Znači, mi imamo nikad ovoliko psovki i užasavajućih termina kakvi su bili nezamislivi. Mislim... Huliganski rečnik je ušao u javnom mnjenju. I huliganski i pornografski. I pornografski i huliganski. Znači, mi kad smo počinjali kao klinci, kao novinari, bilo je nezamislivo da neko nekom kaže da je ološ. To je bilo. Da. Ili džubre jedno. To je sada najmanji užas koji mi čujemo. Pazi, kad već pominjamo huligane, Dule Savić šta kaže? On je sa svojim bratom, ne znam, 70. neke godine, bio kao klinac da skuplja lopte sa strane kad je derbi se igrao. U jednom trenutku čuje se sa severa grobari, grobari, a sa juga cigani, cigani. Kaže, mi smo se pogledali i mislili smo, smak sveta nastaje, otkud ovo? Prvi put ti termini i oni su mislili da toga nema dalje. A pogledaj sam šta se događa, mislim, ja sam zapanjena, ne, stvarno, zapadnjena sam promocijom džukaca, a to su agresivni, jadni, ostrašćeni, nevaspitani, neobrazovani i kao tocila glupi ljudi. Oni su zvezde realitija, oni su zvezde u tabloidima, oni imaju svoje TikTokove. Promovisanje nasilja i besmisla, pa onda... Stižemo, nažalost, i do teme koja se zove besmislena smrt. A čemu smo svi bili svedoci. Eto, to je, mislim, meni grozno. Tako, ali, ajde, da ne bude samo grozno, ima i divote. Ima i divote što, valjda, ljudi su... Znaš, ima srpska poslovica, što ga više stežeš, to više odskače. Tako da, mislim, ovaj pritisak besmisla koji nadira odasvod je učinio da mnogi ljudi više, koga god pita, kažu ne gledam televiziju, neću budem na društvenim mrežama i vratili su se knjigama. Ili jedni drugima preporučuju neke filmove koje imaju neku umetničku sadržaju, niko ne gleda holivudsku propagandu, mislim. Tako da, eto, mislim da ima neke nade, ima nade što, eto, ljudi su počeli više da se okreću prirodi. To je takođe vrlo bitna stvar.
Kako izgleda to kada jedna dama iz kruga dvojke zameni teretanu sa košenjem trave ili... Gle, ja sam u životu, kao što znaš, toliko sam se nacimala mojih knjiga. 15 godina sam bila samostalni izdavač i distribut. Znači, za mene da ponesem ono po 20 kila u svakoj ruci nije ništa. Tako da, s obzirom da smo bili svi zatvoreni poslednjih godina i da je jednostavno ta, da smo smanjili kretanje, ja sam ovo doživjela kao jednu fenomenalnu fiskulturu. Ja inače sama kosim, umem da kosim travu, kupila sam kosilicu, volim da kopam. Mene ništa ne mrzi. Ja sam napravila mozaik od 5 metara. Sama sam lupala pločice, ono da su majstrovi zidari gledali, pa su svi teli da rade. E, to je, vidiš, da, kad inspirišeš druge ljude da nije od čega naprave nešto, a to svi mogu. Nije, dakle, kreativnost nije samo ni pisanje, ni slikanje, rad rukama, a fizički rad je genijalna stvar. Mislim, mi smo sklonjeni od fizičkog rada, jer kao sve možda kupiš samo posao i sve na dugme. I šta radiš? Cijel dan ležiš i buljiš u ekran gde ti veliki brat subliminalnim porukama poručuje jedi, ovo što ti ja kažem, pi što ti ja kažem, leči se ovako i ovako. I ovako tvoj život nema smisla, nemoj niko zoveš, nemoj se trudiš. Predaj se. Predaj se, tako je. Tako je. A ljudi, vidim, idu u planinare, ljudi putuju po Srbiji, ljudi sve više... Ja gledam i na YouTube-u šta ima najviše pregleda. Nećeš mi verovati, osim naravno ovih političkih, ali zapanjujući rast pregleda priča o ljudima koji su otišli negde na selo, mladi par s decom, započeli novi život. Dakle, mi svi koji smo to uradili, mi se osjećamo kao pioniri i meni je samo žao što eto mi smo rasli, da kažem, u jednoj drugoj klimi, ali u toj klimi nije bilo baš popularno slušaš babu i dedu. Da smo bili pametniji, da smo zapisivali njihove mudrosti, danas nam stvarno ne bi mogao niko ništa. Jer tih mudrosti danas više nema, one su obrisane. To radi veliki brat, kao što nam briše sećanje, kao što cementiraju arheološka nalazišta, kao što su palili biblioteku narodnu. Znači, kad izbrišeš sećanje, izbrisao si sve. Mogu da nam radiš šta god hoće. Znači, mi smo, da kažemo, čovečanstvo je zlostavljeno i čovečanstvo je oteto. Znači, ne treba sad, valjda, nadam se da niko neće da veruje u ovu novu psy-op koju oni spremaju o vanzemaljcima. Mi smo oteti. Ovi Davos vanzemaljci su oteli zapadnu polovinu čovečanstva. Međutim, vidiš, muslimanima ne mogu ništa. Moramo svi da razmišljamo oko toga. Koliko su oni uspeli da sačuvaju svoj način života. Pa, pošto smo počeli sa zvezdama i sa zvežđima, možda tu negde i da završimo i da zaokružimo priču, pronašao sam zanimljiv podatak da si još pre 40 godina sa sestrom Zoricom... Ja se nisam rodila još pre 40 godina, jesi ti normalan? greška. Moram malo da... Da, napravili smo odavno... Liber Stellum. Stellarum. Stellarum, pardon. Da, Liber Stellarum. To je bio jedan, da kažemo, udžbenik astrološki, zato što smo mi kao klinke htjele po svaku cenu da imamo horoskope. To je radila sama Milja Vujanovića, nismo mogli da dođemo do nje. Bili smo na prvoj i drugoj godini fakulteta i onda smo naručile neke knjige iz inostranstva i onda smo kao odlikaši sele videla šta tu ima i lepo copy-paste, ali sa fantastičnom sistematizacijom znanja. Tako da je tako... A, vi ste priredili to zapravo? Pa mi smo, da, kao napisale mi, a u stvari kako? Mi smo objasnile na naš način kako da neko ko je totalni laik i klinac kao mi, kad uzme one efemeride, tad nije bilo kompjutera, da može sam sebi da izračuna horoskop i da zna gde mu stoji koja planeta. E pa dobro, kad ne pričam... I mnogi su astrolozi posle učili po toj knjizi. Sada imaš programe, naravno, to za jedan minut dobiješ. Kad pričamo o slobodi i o zvezdama, onda se nameće pitanje postoji li zapravo slobodna volja
Ili smo ovde samo ono što kaže Đole zbog ravnoteže među zvezdama? Kako da ne postoji slobodna volja? Slobodna volja postoji, pa mislim... A šta je slobodna volja? Kad Novak Đoković, u trenutku dok mu ceo svet pendrecima preti da će da mu uništi sve što je napravio, kada on kaže, ali to je sve nebitno u odnosu na moju ideju da je moja sloboda, moja odluka da u svoje telo stavim. Ja odlučujem što stavljam. Ovi, ali izgubit ćeš sve. Neki izgubim. I on se tim stavom, tim integritetom izborio za ceo svet. Naravno, nikomu to priznanje neće dati, ali evo ja mu dajem. Fascinirana sam, znači, tako mlad dečko koji je ukapirao. Šta će mi sva zlata ovog sveta ako svoju dušu izgubim? To je on rekao time. I druga stvar, odnosno rekao im ono što bismo mi danas rekli, nećete me slomiti. I druga stvar, kad su ga sad pitali, jao, je li teško biti sam na vrhu? Šta je rekao Novak Đoković? Ja nisam sam. Ja nisam nikad sam. Uz mene je uvek Bog. I srpski narod. Znači, čekaj, kad to kaže dečko, koji nije znao da će to da ga pitaju, i kome nije PR napisao govor, onda ti kažeš, evo, gledam, ovo je svetionik. E, milo mi je što te poznajem, Nole. Milo mi je što živimo... Što si naš. Da, i što si naš, i što, eto, imam zadovoljstvo da gledam, ne što si naš u smislu što si Srbin, nego što si odavde potekao. Eto, takvi su ljudi odavde. I daj Bože da bude više takvih na cijelom svetu. I vidim, sad su počeli da mu se dive. I oni koji su ga najviše pljuvali. I to baš... zbog ove dve rečenice koje sam ja rekla. Evo, završavam ovim pitanjem, pošto često si citirala, čini mi se, jedan deo iz filma Matrix, kada Morpheus pita ovog Nea da li imaš osjećaj da čitavog života ti nešto fali, a da nisi to nikada osvestio. To često postavljaš i kao pitanje i u svojim delima. Da li si ti osvestila to šta ti je nedostajalo, ako je nedostajalo? Pa meni je, mislim, mnogo toga nedostajalo. Ali onaj deo u meni, pa sad tek počinjem da kapiram. Znači, što bi rekao Singer, neke stvari ne možemo da ukapiramo. Kad bi čovjek mogao da shvati neke stvari dok je još u punoj snazi, ovaj svet bi izgledao drugačije. Ali ne, to je nemoguće. Da, ono što me sprečavalo možda u mladosti, da imam sve što sam žela da imam, nije bila ni sudbina, ni Bog, ni ljudsko biće. Bio je moj lični demon, odnosno moj ego. Uspela si da se izboriš s njim? A naravno, naravno. Moj život, ja sam postala neviđeno srećna osoba kad sam to osvestila i kad sam svoj ego počela ono da muštram. Stvarno, kao da imam neko nevaspitano, nevaspitano, razulareno, nedokazano dete. I kad sam to počela da ga muštram i da ga dovodim u red i da ga stavim na meru koja je podnošljiva da bi čovjek bio srećan, to je da bude ovolicki. Pobedila sam. Miro, hvala ti na ovoj velikoj dozi zdravog razuma, optimizma, mudrosti. Hvala tebi na divnoj energiji, na divnoj emisiji, na divnim pitanjima i na ovom prelepom osmehu. Hvala još jednom, Miro. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer.